Letnja sezona je pred nama, mnogi devojke žele preplanuli ten i pre nego što odu na more, stoga se neretko odlučuju na brži metod sunčanja, odnosno na solarium. Pitali smo i vas, da li posećujete solarium i koliko ste svesni njegovog štetnog uticaja na kožu i zdravlje? Nisam nikad, pa baš zbog raka kože i što to ne valja. Smatram da je bolje ovako sunce i to, a ne solarium. Pa bila sam par puta samo. Da li ste svesni štetnosti solariuma? Naravno, jesam, ali bila sam kratko i nisam često, tako da nadam se da nije neki efekat štetan ostao. Nisam, niti želim da idem. Ne. Ne? Da li si nekada bila u solariju? Jesam. Da li si svesna štetnosti solariju? Pa jesam, zato i ne idem. Ne volim, nisam za to. Nisam nikada. Zašto? Pa protivnik sam toga, generalno. Nije zdrav za kožu. Prouzrokuje maligne bolesti, tako da ipak ne. Da je zdravlje najvažnije, postajemo svesni tek, nažalost, kada čujemo loše vesti od lekara. Tako je bilo i sa Bebom Golubović, koja ima četvrti stadijum melanoma kože. Posle 7 godina borbe, ona se danas osjeća dobro. Kroz kakvu agoniju je prošla, čućemo iz prve ruke. Gospođo Golubović, dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Hvala vam što ste pristali da podelite vašu priču sa našim gledalcima. Dobar dan, hvala vam na poziv. Vrlo često pričamo o posljedicama korišćenja solariuma i uradili smo i ovu kratku anketu, ne bili saznali zašto se ljudi uopšte odlučuju za solarium. Koji je bio vaš razlog za odlazak u solarium? Pa sad posle ove ankete baš sam se obradovala. Mladi ljudi, koliko sam čula, izbegavaju, ne idu ili retko idu, mada i to retko može da bude opasno. Moj odlazak u solarium je bio posljedica toga što sam kao mlada gorela na suncu i nisam mogla da pocrnim. Crvenela sam na suncu, imala sam čak i neke mlaže oblike opekotine, ali sam uporno želela da imam taj tamni ten kao što su imale većina mojih prijateljica. I najteže pitanje koje, najteži odgovor koji sam trebala da dam na pitanje, bila si na moru, ništa se ne vidi. Znači, biti na moru podrazumeva da se vidi, da postoji taj tamni ten koji ja nisam uspevala da dobijem. Tako da sam spas videla u tom solarijumu kao nekoj pripremi za more. E sad moram da se nadovežem na priču ove mlade devojke. Moji odlasci u solarijum bili su između 5 i 8 minuta 10 dana godišnje. To je 10 dana pre odlaska na more. To je 50 minuta godišnje, to nije ništa. Ali danas znam da jedan odlazak u solarijum povećava šansu za dobijanje melanoma, povećava rizik za 50%. Ajde, samo jedno pitanje me zanima. Da li ste postigli efekat koji ste želili da postignete u startu? Da li ste dobili boju? Ne. Iz praktičnih razloga vas pitam, jer u toj želji čovjek obično i prenebegne tu činjenicu da zapravo i ne dobije rezultat, ali je teško i to priznati sebi da ste otišli u solarium, probali da dobijete boju, a da to nije bilo uspešno. To je bila tako neka zanemarljiva nijansa. Ja sam bila čak ponosna i na tu zanemarljivu nijansu, ali to je zaista bilo ništa naspram onoga koliko ljudi zaista, odnosno devojke, mogu da pocrne. Kada ste ustanovili da imate problem? Koliko godina ste zapravo išli za redom u solarium, ako tako mogu da postavite? U solarium negde početkom 90. i 93. četvrte godine. Znači imala sam neki 23-24 godine. I to je, pa svake godine, možda nisam 5 godina u prekidima, da li zbog trudnoće, jer sam imala malu bebu, pa nisam odlazila. Ali inače, znači, to je ipak neki duži niz godina. A razbolela sam se u 45. godini. Objašnjenje lekara je bilo, i posle su i studije pokazale, da u stvari koža pamti. Svako oštećenje koža pamti i jednog momenta samo izbije na površinu. Kad sam odlazila, tada niko nije pričao o ovome kao što danas ja pričam i kao što se bavi udruženje pacijenata obolelih od melanoma. Tako da mislim da polako svest o tome postaje jasnija i da evo mladi ljudi ipak negde vide da to nije dobro rešenje. Ako sam sad dobro sabrao, to je nekih 20 godina korišćenja solariuma. Hoću da kažem, nije nešto što moglo da se dogodi u prvoj godini. Tako je. Ali vama se desilo dve decenije kasnije. Kako ste otkrili zapravo da... Melanom? Da li ste se pregledali tokom svih 20 godina ili vas je zapravo u tom momentu kad ste saznali to
zateklo kao informacija? Ne, o melanomu ništa nisam znala. Niti se mnogo pričalo o tome, niti sam znala šta znači posljedice solarijuma i posljedice sunčanja. Jer ne možemo da prenebregnemo da i sunčevo zračenje utiče na i dovodi do rizika oboljenja kože. Nisam zaista znala ništa o melanomu i prvi put sam se susrela sa tim imenom kad sam se razbolela. Tako da, ne znam, nisam bila pripremljena da postoji uopšte ovakva mogućnost. Napravit ćemo jedan presek u našem razgovoru iz vrlo praktičnih razloga. Prevencija i rano otkrivanje bolesti mogu bitno da utiču na tok samog lečenja. Zbog toga je bitno poznavati svoje telo kako biste primetili promjene i reagovali na vreme. Kako prepoznati melanom, koje su njegove karakteristike, saznaćemo sada od Teodore Todorović, odnosno od njenog sagovornika, jer razgovara sa dermatologom. Teodora, koja je preporuka lekara, koliko često je potrebno dolaziti na kontrolne preglede? Miloše, zavisi naravno od tipa kože i od boje kože, ali minimum jednom godišnje, zato što je prevencija kao i pravovremeno lečenje najbitnije kada se radi o melanomu. Ono što bih ja istakla jeste da se u Srbiji godišnje pojavi 700 novih melanoma, ali dobro vesti da je u cijelom svetu podatak da je 80% melanoma otkriveno u ranom stadijumu i da je izlečivo 100%. Ja o ovoj temi razgovaram sa načelnikom odeljenja za dermatovenerologiju KBC Zvezdara, sa nama je Predrag Majcan. Ono što bih vas pitala, na koji način mi sami možemo da obratimo pažnju, da primetimo kada je reč o nekoj promjeni na koži, pošto melanomi izgledaju uglavnom kao mladeži? Pa da vam kažem, uglavnom kao mladeži, međutim, problem je u zavisnosti od lokalizacije, znate, pogotovo ako imate promjene na licu, na vratu, na prednjem delu tela, to čovjek i može sebi da vidi. Pogotovo ako na leđima, znači mora neki partner da vam vidim, da se našalim, ali generalno ono što mi savjetujemo dermatolozi, zaista karcinoma kože ima sve više, pretpostavljamo da je efekat i UV zračenje, moje neko viđenje kao dermatologa da mislim da zaista i stres i pad imuniteta dovodi, znači do poremećaja strukture kože, tako da su te maligne promjene sve češće i češće. Zato je savjet nas dermatologa jedan puta godišnje otići kod dermatologa na pregled, kod stručnjaka, gde mi znači vizualno ili pojedinim aparatima, znači dermoskopom pregledamo kožu, nekad se radi biopsija isečaka, nekad na osnovu i kliničke slike može da postavite dijagnozu. Ono što sam ja pročitala, pa evo sada i da proverimo, kada se otkrije u ranom stadijumu, melanom može da se izleči, da kažemo, za 15 minuta intervencijom. Apsolutno, pa pazite, koji svaki malignitet svakog organa, zato mi kažemo prevencija. Znači ono što je bitno, znači to su promjene najčešće na površini kože, međutim šta je problem? Problem je što imate neke delove tela koji su malo sakriveni. Recimo ako je na skalpu, znači poglavina, tu ne vidite puno. Nekada promjene ako su recimo predeo pazuha, kažem, nije neki delovi tela koje čovjek mnogo ne zagleda, zato mi dermatolozi baš insistiramo da otići preventivno kod dermatologa i drugo, nije svačija koža ista. Znači zavisnosti od uzrasta kože, znači imate osobe koje su svetlije puti, oni su na nekom fazi, da kažem, nekom većem riziku nego tamnoputi, ali generalno zaista se moramo i čuvati UV zračenja i preventiva je glavna stvar. A ono što je bitno napomenuti, mladež je pravilnog oblika, a kada to postane, da tako kažemo, nepravilnih ivica, ako promeni boju, to je alarm da se obratimo dermatologu. Jeste. Ono što mi pričamo, znači kad posmatrate sve pigmentovane promene, znači kaže, ipak kad je neko laik ne zna da li je to mladež ili neka druga promena, znači ono što mi kažemo generalno i kad pričamo našim dragim pacijentima, znači ako je promena asimetrična, znači nepravilnog oblika, to je razlog da se prati. Ako raste, povećava se, opet razlog da se prati. Ako menja boju, opet je razlog da se prati. Ako se izdiže iznad nivoa kože, to je razlog da se prati. I mi obično dermatolozi pitamo takozvanu porodičnu anamnezu. Da li je neku porodici imao neki malignitet, jer u svakom slučaju nekad genetika ima uticaja. Znači, zaista, svaka promjena koja raste, koja menja boju, čak nekada neki mogu da krvare, neki mogu biti praćeni subjektivnim tegobama, da pecka, svrbi ili boli. Znači, to je, da kažem, ipak neka stvar da ne treba odlagati, otići kod svog dermatologa, posavetovati si, kažem, kako preventivno, terapijski, a i kako održavati i čuvati kožu. Hvala vam najljepše, doktore, što ste se uključili u našu emisiju. Također bih napomenula da je krajem 19. veka ova bolest je bila retka, ali sada, poslednjih 50-60 godina, sve se više nepotrebno izlažemo suncu i čuli ste koliko je to često i u Srbiji, 700 novih melanoma godišnje. Ovo je svakako bio apel da se preterano ne izlažemo UV štetnom zračenju, da izbjegavamo sunce od 10 do 17 časova i svakako da obratimo pažnju na prevenciju i na pravovremeno lečenje.
Hvala Teodora. Mi nastavljamo razgovor sa gospođom Bebom Golubović u studiju. Evo, čuli ste, da li ste u tom periodu kada ste koristili usluge solarijuma išli na preventivne preglede? Ne. Na preventivne preglede nisam nikada otišla. Prvi moj susret sa dermatologom je bio kada sam primetila promenu na mladežu, a i tada sam je primetila kasno. Naime, mladež koji sam imala od rođenja, prvo je se zacrveneo, pa je malo zasvrbeo, pa je malo prokrvario. I tek tada sam otišla kod lekara jer nisam prepoznavala problem. Nisam znala da to može da bude problem. Kad je određena hiruška intervencija, lekar je naravno potvrdio nalazom da je to melanom. Tad sam bila u drugom stadijumu bolesti. Međutim, vrlo brzo, već posle 5 meseci, ušla sam u treći stadijum, znači dobila sam prve metastaze te bolesti. Nisam na vreme otišla kod lekara, a nisam se ni pratila. Da li je mladež na vidnom mestu za vas? Ne, mladež sam imala od rođenja i nalazio se na stomaku. Na stomaku, da, ali mislim, mogli ste da ga vidite, to sam mislio, nije na leđima ili na nekom zadnjem delu tela gde zapravo morate da nije vam u vidnom polju, pa onda zahteva neko vreme da otkrijete, da osetite promenu fizičku, da vas svrbi, da biste primetili i promenu u boji. Da, ali kažem, nisam prepoznavala da je to problem. Da, jasno. Znači, to što je zacrveneo se, nisam mislila da je to neki problem. Kažem, jako malo znanja je bilo o takvoj vrsti bolesti kože, opšte o melanomu zaista kao takvu reč prvu put sam se suočila kad sam se razbolela. Kako ste došli od drugog do četvrtog stadijuma? Evo sad ste mi rekli da ste shvatili, kada ste otkrili da imate melanom, bili ste već u drugom stadijumu, a sada ste u četvrtom. Jeste. Da li je problem lečenje ili sama činjenica da ste zakasnili sa otkrivanjem melanoma? Mhm. 2015. kada sam se razbolela, odnosno kada je mladež prvi put odstranjen, mislila sam da sam tu završila priču. Bila je još jedna intervencija koja je bila dijagnostička, koja je trebalo da otkrije da li se desila, da li je bilo napredak bolesti. I ta intervencija je pokazala da je sve u redu, da je to na vreme odstranjeno i ja sam bila mirna. Međutim, posle 3 meseca sam uočila određene promene u limfnim čvorovima koji su morali biti odstranjeni i tada je posle hirurške intervencije utvrđeno da imam 11 limfnih čvorova koji su bili zahvaćeni metastazama. Znači, za 3 meseca sam ušla u taj treći stadijum bolesti. Drugi problem koji je tada bio je što u toj godini nije bilo lekova za lečenje melanoma u Srbiji, što je opet doprinelo da se kao pacijent onkološki, koji se odjedanput našao u toj situaciji, osjećam jako loš. Međutim, saznala sam da na Vojnomedicinskoj akademiji kreće klinička studija koja je trebala da pokaže da li lekovi koji su dostupni pacijentima obolelih od melanoma u Evropi, kod nas tada nisu bili dostupni, za četvrti stadijum, kada se daju pacijentima u trećem stadijumu, mogu da spreče širenje bolesti. Tako da sam imala sreću da uđem u tu kliničku studiju. Međutim, u toj kliničkoj studiji polovina pacijenata je primala lek, polovina placebo. I niko od nas nije znao ko šta prima. Godinu dana se primala terapija, 4 godine smo se pratili. Znači, ukupno je trajala 5 godina. Na kraju te 5. godine meni je otkrivena jedna metastaza koja je morala opet da bude hiruški odstranjena. I kada smo otvorili moj dosije, utvrdili smo da u stvari sam bila na placebu. Faktički nisam bila ni lečena sve te godine. Međutim, moj benefit učešća u toj kliničkoj studiji je bilo upravo dobijanje leka, tako da je moje lečenje moralo tada da bude nastavljeno još 2 godine, gde sam primala terapije na svake 3 nedelje, ovog puta sa inovativnim lekom. Na vašu žalost, ali konstatovaću na nečiju sreću, vi ste bili deo te kliničke studije jer danas širite znanje o melanomu. Tako je, nekako kao onkološki pacijent naravno da je u početku jako teško prihvatiti i suočiti se sa tom bolesti. Međutim, pošto sam, eto, nažalost, dosta dugo godina, već 7-8 godina sam u melanomu, morala sam da naučim šta je to sa čime se ja borim, da bih znala šta mi je neprijatelj i kako mogu s njim da se nosim. Kako se vaša porodica izborila sa tim? U tom trenutku kada vi otkrivate da imate drugi stadijum melanoma, vi ste već majka 2 devojkama i supruga. Da, pa u tim prvim, da kažem, mesecima kad smo mislili da je sve u redu, to je nekako život išao redovno kao i svakodnevnica je bila ista kao i ranije.
Međutim, kada sam saznala za metastaze, odnosno kada sam morala ponovo da prolazim celu tu priču, još saznanje da nema lekova, to je bilo jako teško. Moje psihičko stanje je bilo jako teško. Podršku koju sam očekivala da ću imati u porodici, pre svega od supruga, nisam je dobila. Braka. Ali, eto, prošlo je, pa idemo dalje. Samo da razjasnimo, niste dobili podršku supruga po pitanju bolesti koje ste dobili? U tom smislu? Pa, kako bih vam rekla, to je uvek je nezahvalno pričati, ali sad je već prošlo dosta godina od tada i ja sam se promenila. Znate Pitamo kako? Se, znate kako, ne bih da zadirem u vašu privatnost toliko, ali me zanima zato što je, kada pričamo o teškim situacijama, podrška porodice izuzetno i prijatelja važno. Je izuzetno važna. Yes. I vi sami u svojim edukacijama pričate upravo o tome. Da. I sad me zanima da li je, na koji način ste izgubili podršku, koliko vam je zapravo bila potrebna? Podrška je neophodna. Znači, rak, kada pacijent dobije rak, to nije rak samog pacijenta, nego je cela porodica uključena u to i svako od nas se tim nosi na svoj način. Neko lakše, neko teže, neko nikako. Mi smo imali, ajde da kažem, brak kao i svaki drugi, mislim, baš sam ja tako mislim, imamo brak kao i svaki drugi, mi imamo poslove, imamo decu, imamo sve što treba. Međutim, suočavanje sa tom bolesti menja svest kod ljudi. Ja sam odlazila sama u bolnice, sama sam išla na operacije, sama sam išla na kliničku studiju. Znači, mnogo tih nekih situacija u kojima sam trebala da imam nekog pored sebe, neko da me izvede iz bolnice, nisam imala. I to je ono što je dodatno pogoršavalo moje stanje. Jer suočena sa smrtnošću, kod nas se rak uvek povezuje sa smrti, slučajno sa tom činjenicom, pa onda još i sa tim da sam sama kroz to, pa sa dve tinejdžerke, pa otac koji je izgubio moju majku, majka mi je umrla neposredno pre moje bolesti. Sve to zaista uticalo da se ja jako, jako loše osjećam u tome, a nisam mogla da razgovaram, u stvari želela sam da razgovaram sa suprugom, međutim, on nije imao dovoljno ili snage, ili razumevanje, ili šta god. To je sad pitanje za njega. U svakom slučaju nisam mogla s njim da razgovorim, nisam s njim delila ni moje strahove, ni moje plakanja, ni moje ono što se dešava, ni ono što se tehnički treba tu odraditi. Mislim, to je bilo jako teško. Da li vam je pomogla psihološka podrška? Da li ste imali pomoć nekog profesionalnog, nekoga iz struke? Pa kad sam se razvila u prvom, hajde da kažem, udaru, našle su se moje prijateljice. Znači, to je zaista jedan krug žena koje, mislim, dan danas sam im neizmjerno zahvalna što su me držale na površini i nisu dozvoljavale da me depresija toliko uzme pod svoje. Međutim, bilo je situacija gde ni one nisu mogle da budu dovoljno snažne da iznesu moje probleme i da sa mnom to podele. Tako da sam se obratila savjetovalištu na Institutu za onkologiju. Tako da me je doktor, psihoterapeut, jako lepo proveo kroz celu moju situaciju. Učio me korak po korak da hodam kroz neki novi život i da svaki dan doživljam kao novi dan. I naučio me da živim. Prošle jeseni ste završili sa terapijom. Da. Da li ste sada zdravi? To je teško pitanje. Ja kad postavim to pitanje mom doktoru, on kaže ne, vi ste pacijent celog života. Tako da, da, ja sam se... Zar nismo svi, bez obzira na melanom? Jeste, ja sam ga svesna. Ja sam pacijent celog života. U stvari, ja se tako postavljam. Ja sam, dakle, imam melanom, onkološki pacijent i nikad ne znam da li će onda se vrati ili neće. Takva je priroda bolesti, on je prosto nepredvidim. Međutim, ono što meni daje snagu da izguram dalje je to što imam redovne kontrole, znači sada će to biti na 3 meseca. Ako se nešto otkrije, otkriće se na vreme, to ja tako razmišljam. A ono još važnije je da ovog momenta, ako se nešto desi, imamo lekove na listi, pozitivne listi, tako da su lekovi za 4. stadijum pacijenata dostupni zahvaljujući Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje i Ministarstvu zdravlja od pre par godina. I evo za kraj, voleo bih da napomenem da zapravo Udruženje pacijenata je osnovano 2015. godine. Tada je bilo 250
pacijenata. Ove godine registrovano je 750 pacijenata. Vole bih da se osvrnemo samo na jedan detalj, odnosno na više detalja koje smo čuli ovde u razgovoru, a i vi ste ih napomenuli. Ne mora da bude solarijum jedini uzročnik, postoji genetska predispozicija, postoji sunčenje samo po sebi, prirodnim putem kada se izlažete dugo sunčevim zracima, ali evo imamo i vaš lični primjer koji ste doživjeli, nažalost, a to je da može da se dobije i kroz korišćenje solarijuma. Kakve savete vi danas dajete polaznicima, odnosno pacijentima sa kojima sarađujete kroz udruženje? Prvo da pričamo o prevenciji, jer ove godine udruženje pacijenata obolelih od melanoma je pokrenulo niz tribina u kojima se obraćamo upravo mladim ljudima, jer smo negde uočili da već negde pred velike mature mladi ljudi odlaze u solarijum u želji da budu lepi tamnoputi za tako neko važno veče. I to je za sada ostavilo jedan lepi veliki uticaj. A što se tiče pacijenata, pacijenti nam se javljaju u različitim stadijuma bolesti. Korona nas je malo unazadila, jer sada, nažalost, dolaze nam pacijenti koji već imaju uznapredovali melanom u četvrtom stadijumu, gde su deblji melanomi. Tako da ono što govorimo pacijentima jeste da delimo iskustva, dajemo informacije, nekako sa svojim iskustvima i sa razgovorom podižemo jedni druge da budemo u dobrom raspoloženju, da imamo jedan pozitivni stav prema životu. Ali ovo što se obraćamo zdravim ljudima jeste upravo to da vode računa kako se sunčaju, da ne koriste solarijum, da pokrivaju svoju kožu, da koriste, pogotovo mladići, da koriste kreme sa visokim zaštitnim faktorom, to nije sramota, da prosto vode jedan zdraviji način života i da budu okrenuti i da budu odgovorniji prema sebi i prema svom zdravlju. Da odradite samo preglede, ako primete nešto, da se ne plaše lekara, da odu kod lekara, kao što je doktor rekao, kada se skine sa kože, rak kože je vidljiv. Znači, on se vidi, tu je. Jasno, treba samo obratiti pažnju. Tako je. Hvala vam najlepše na gostovanju i hvala vam što ste doneli osmeh u studiju. Hvala vama na pozivu.